Hallo zusammen, herzlich willkommen in mein neues Video. Hinter ist das Bodensee. Das ist sehr schön. Pozdrav svima, ja ovo progovoriti ja i Nemačko malo. Nalazimo se u Konstancu, prelepom gradiću na obali Bodenskog jezera. Pričamo kasnije da prvo obujem svoje cipele pa da sprovedem malo kroz grad. Inače ovaj video je sniman s brda Zola, tako da hronološki uopšte nije tačan, ali uživat ćete sve jedno. Evo, dakle, nisam mogao da odolim iskušenju, a da se malo ne bućnem kompletno u jezero. Inače, da počnem ovu priču, desilo se potpuno spontano da sam ovde, u Konstancu. Objasnit ću kasnije, za ovaj grad nisam imao pojma. Spontana priča kreće tako što moj drug ima sestru koja usavršava nemački na jednom institutu ovde i sada sam saznao da su jako popularni, ali niko neće da se snima sa mnom ovdje da bi rekao nešto više o tome, pošto bi to bila jako korisna informacija za sve nas. Moj nemački, kao što ste čuli, uopšte nije na dobrom nivou, ali dobro trudimo se. Najbitnije je da pokušavamo. Moram da kažem da je Konstanc jako prelep grad i ako možete vidite, boje pucaju na sve strane, fasade su koloritne i sve je sa ukusom. Postoji stari grad koji je prelep, mi se malo šetamo sad kroz ovaj stari deo, tražimo neki restoran da bi ručali nešto. Jako je vruće, negde oko 34 stepeni, avgust je i umrećemo svi i tražimo sad neku debelu hladovinu. Inače, Konstanc je poznat isto po tome što se nalazi na obali Bodenskog jezera i što polovina grada pripada Nemačkoj, verovali ili ne, a druga polovina pripada Švajcarskoj. Dakle, nešto stvarno neverovatno i ja sam oduševljen. Pređite u ovaj nemački deo, cene su nenormalno niske, dok naravno u švajcarskom delu cene su kao u Švajcarskoj. Sad, Bodensko jezero ljubi svojim obalama Švajcarsku, Nemačku i Austriju. I jedna bitna stvar, pošto meni u Lozani nedostaje jako vožnja bicikle, dakle, pošto je brdovita, skroz i vi ćete umreti posle pola sata vožnje, svejedno, ali pored jezera možete voziti. A ovaj grad je prepun biciklista i sinoć smo brojali 15 bicikala, to je biciklista i jedan auto. Pa onda 20 biciklista, pa jedan auto, što je wow, i za svaku pohvalu, staro, mlado, vitko, debelo, svi voze bicikle i trudnice, čak neverovatno. I priča je jako interesantna ovde, što je bila skroz spontana i što sam prvi put imao iskustvo da iznajmim sobu preko Airbnb-a. Ne znam kakva su vaše iskustva, kasnije ću vam pokazati kako izgleda i soba. Ja nešto nisam bio specijalno oduševljen zato što na sajtu je stajalo sve ok, onda vi dođete tamo, jeste to čisto, jeste sve to lepo, ali apsolutno nije funkcionalno niti praktično. Ne mogu više da pričam, pošto ne mogu da gledam u sunce, a držim naočare ovako, pošto svakog puta zaboravim da skinem naočare jer stvarno nije kulturno. Vidimo se nešto kasnije.
Dakle, biti u Nemačkoj i ne probati šniclu bila bi stvarno grelta. Ja sam zamolio da mi donesu pomfrit i da mi uz moju šniclu donesu samo povrće, ali dobro, dakle ostavit ću kako se zove, pomfrit sa strane, a ješću šniclu i povrće i mogu da kažem da ovde uopšte nije skupo jer u Švajcarskoj recimo za 4 osobe koje neće da se snimaju ovog puta bijela samo 1,5 osoba, tako da cene ovde apsolutno nisu skupe. I bon appetit! Idemo polako da vam pokažem kako izgleda moja soba koju sam iznajmio preko aplikacije Airbnb. Da vam kažem da nije lako da snimate room tour ujutru, pošto kameraman umire od smeha i ne znam zbog čega. Ajmo lagano da vidim kako izgleda soba. Moram da pričam tiho, pošto je kuća, objasnit ću kasnije. Čovjek ima 4 dece, mala deca. Ovako izgleda krevet, dakle sa pogledom na sve komšije. Samo da kažem mon caméraman, tu peux filmer la fenêtre là-bas parce qu'on voit vis-à-vis avec tous les gens qui sont là. Alors on ne peut pas fermer la fenêtre ici. Moi j'ai passé toute la nuit avec ma chambre de couvrir les yeux. I nastavit ću da pričam na srpskom, prvo čovjek čita novine, ili ja quelqu'un qui lit le journal, c'est très cool. Mi smo u potkrovlju, znači sad ima malo pogrešno svetlo, sve je lepo, sve je super, čovjek je kupio kuću u kojoj 14 godina niko nije živio, tako da je to bila neka ruševina. Potkrovlje je teško, iako bi se neko složio samo da ovo izgleda jako lepo, ali samo ono kad gledate na slici u nekom katalogu. Tako da, ajmo da vidimo šta ima u ovoj sobi. Inače, sav ovaj nameštaj mebel je starinski, dakle to sve jako izgleda simpatično. Imate i ekstra posteljinu ako vam je hladno. Ako ne može da se uspavate, pošto je ovo, znači ovo je kuća, znači ako ne može da se uspavate, onda možete da sebi pustite lagano muziku. Ili ako imate nekog ko ne može da spava u toku noći, onda možete da vrtite ovo cijelu noć dok ga ne uspavate. I otprilike manje više to je to. Ono što je najsmešnije, ovo nije dobro za bračne parove, ako želite da se razvedete, onda obratite pažnju na ovo. Dakle, ovo što ću vam pokažem jeste kupatilo, ali kupatilo nema vrata i ako ste visoki možda da udarite i glavom ovde. Sad, zbog čega sam ovo rekao? Zato što je WC šolja upravo tamo. Vidjeli ste da nema vrata. Ovo je sve jako lepo, simpatično kada nije praktično za tuširanje. Ja ne znam da li je uopšte čvrsto. Tako da jutros bila poplava, što se meni uvijek dešava. Inače, ovo je moje prvo iskustvo sa Airbnb sobama. Dajde da kažem, to u principu nije skupo, ali nekad se dešavaju ovakve stvari, što uopšte nije bilo u opisu sobe. Ali dobro, preživjeli smo ovu noć. I jutros kad sam se istuširao, ti peux montrer la fenêtre là-bas. On a voit, mi vidimo sve komšije ovde. Ja sam jutros izveo jedan mali striptiz, ja sam morao da se istuširam, a nikako nije bilo moguće da se pokrijem. I otprilike to je to, dakle imate jedan mali lavabo ovde sa minijaturnim ogledalom. Iako se zadesi da ste u toku Božića ovde, imate dakle i Božić u kadi da čitate, ako znate nemački.
I ono što je super, dakle, ljudi nisu štedili na šamponima. Pogledajte koliko ima čuda šampona raznoraznih. Kao što recimo ovo, da ne pravim reklamu sad za sve brendove, dakle ovo je jedino simpatično, sve čisto, sve je lepo, ali apsolutno ništa od ovoga nije bilo praktično i to je to što se tiče room tura. Dakle, pošto je ovo bilo spontano putovanje do Konstanca, usput smo shvatili, mene je jako teško nagovoriti da ima vode da posjetim. Ovo je nešto nevjerovatno i prelepo i uopšte ova tvrđava kako je sagrađena pored ovog vodopada, stvarno je bez reči. Švajcarci su čudo u svakom smislu i upoznajte svoju državu, to jest državu gdje živite, da biste je više voljeli. Svako dobro, vidimo se u narednom videu. Ćao! I znate šta, ujutru nije lako da se snima room tour, to da vam kažem, prošle 8 sati ja sam bio na doručak i moj kamerman će da umre, vazi, se pojka.